20. Srećna Nova godina! Opa! Tako je, sutra Pare! Sutra lotu plaćujemo, većamo. Srećna Nova godina! Ja ti snimam tebe. Snimaj mene kako Snimam tebe. snimamo. Imaš bolji telefon. Ali nema, prošao je vatromet, malo je... Legendarni vatromet snimali, Boka ali je ovo je okasnila. Vatromet Boka je Zelenog brda. okasnila. Evo ga malo. Ja mogu, ali ne mogu sad. Ne mogu ni ja. Malo mi je zima. Malo mi je zima. Znači, najlegendarniji beogradski vatromet. Beogradski vatromet je u Michigan State-u. Nama je malo ovdje, Zeleno brdo, gde si ti sada. Da, Zeleno brdo je mesto snimanja. I ima i na Karaburmi, ali ne svuda. Ne svuda. Ja vidim dole Panoniju. Polako prolazi, pošto je već prošla ponoć 5 minuta, sigurno. Da. Opa, ispadim telefon, za malo. Oj, prepade me čovek. Kako mi ovaj telefon puta ispao, brate, joj. Čuje se još uvek, ali nema ništa, gasimo se. Ajde, srećna Nova godina. Beogradski vatromet sa Karaburme. Srećno svima.